još uvijek možemo se povučiti. Pocepamo kartu i nećemo to učiniti. Kamera, Mirko. Malo da pribeležim, a? Nebojša, ja te slušam sve što zboriš, tako da... Evo, hoće pošlu tonsku probu bez mene. Evo, ovo je naš pilot, Nebojša. Inače, Nišlija, ali tako? Gde, druga ta strana? Druga ta strana. Je li ima? Non lijet pojas. E, da. Opa, ja ga izvuču iz ovog. Može i bez toga. Znači, ja i Nebojša idemo u avanturu. Ovo da ne diram dole ove... Za ruder ništa, da ne pipam. Lapsove. Samo uživaj. Dogovoren. Samo ću da mi kažeš koji je model aviona, može? Daži, daži. Znam šta da kažem ljudima, čime sam se uzio. Evo, stavljamo sluške. I to sad izgleda ovako nekako. Vek da je zapravo. Ja, dobro. Okay. Da ga imaš. Poprilike smo se postavili. Sad idemo na poletanje. Jasno. I postavit ćemo se u pravac 1-2. Da je prav poletanje, odnosno Google 20, to je tako. Veter nam je malo močni, ali je slab. Dobro. Bitno je da je ovo avion Zena F701, znači pogodan za kratko poletanje, sletanje i dobro manevrira. Ja ću s ovim avionom letiti sa vode, samo u staj plovki. Aha, ekstra. Tako, do otprilike to, sad ćemo da provjerimo motorske elemente, da li imamo temperature, da li imamo sve ok, sve u redu. Sve radi. Proverka vrata, ovo zatvoreno, nema problema, ovo ćemo skuda stavimo. Ok, znači osvetljavamo instrumente, pošto je već sumrak, malo se da ih osvetimo. Da ih vidimo. Gorivo imamo desna rezervoar više, tako da slavimo desno. Ok. I krećemo lagano. Da. Krećemo, sad dajem snagu. Thank you.
čovjek je vozio zbog mene lagu i lagano. Inače mogu reći svima da je ovo nešto najlakše u životu što sam doživio do sada. Ova svirka posle ovoga neće imati nikakvog značaja, bar za mene. Ma imat će, evo tako. Hvala, ne bojiš i puno. Da, inače u kabini je jezivo vruće. Pa imamo 33 stepeni. Ajde, 33 stepeni. Ja se već malo to kući bavim. To malo letim na kompjuter. Bojim tako te, ali to veze nema s ovim. Dok se ne sjetim pravu stvar. Zabeleženo sve, znači koji je avion i sve, to ćemo posle prostudirati naknadno. Nebojša, pozdrav! Ne čujeno se sluška. Idemo iza. Vrlo dobro. Ekstra. Malo me prištedeo, nije teo da forsira.